Pozdrav svima, danas se nalazimo na Gružanskom jezeru. Organizovali smo drugi po redu Trabuco Gica Mix Cup. Okupio se veliki broj takmičara. Peca se u 5 sektora feeder, 1 sektor plovak, na stazi ukupno 56 takmičara. 48 takmičara peca u feeder, 8 takmičara plovak, 5 sektora, 3 sektora po 10 takmičara, 2 sektora po 9 takmičara. Vremenski uslovi dosta solidni, nekih 13-14 stepeni. Bez vetra, bez kiše, nadamo se da će tako ostati do kraja. Sve u svemu, dobro pecanje, od ribe se peca deverika, nekih 30 do 40 grama. Ulovi su dosta dobri, malte ne svaki zabac kako ko ima ribu i mislim da će prvog staze nositi sigurno 5-5,5 kg. Nadamo se da će naš Trabuco Gica Mix Cup postati tradicija koju ćemo organizovati svake godine. Takmičari su zadovoljni, uglavnom peca se riba što je najbitnije, vreme je to dozvolilo, uslovi su dobri. Pripremili smo vredne nagrade. Prvi na stazi dobija Trabuco Genius stolicu i voucher na 10.000 dinara koji može da iskoristi u Enter Fishing Shopu. Drugi štap je novi Trabuco Spectrum, treća nagrada je Trabuco Inspiron i tako ima još vrednih nagrada mašinica, štapova. Pripremili smo nagrade za najbolje u sektorima i do 10. mesta na stazi. Svaki takmičar će dobiti 2 kese hrane, katalog je Trabuco. Zahvaljujemo se sponzorima današnjih takmičenja, znači Trabuco Srbija, Gica Mix, oni su zaslužni za te vredne nagrade, a najzaslužniji od svih je direktor trke Milošević Marko, znači velike pohvale za njega, za organizaciju, tu je i njegov zamenik Miloš i Rumun Milan Piperković. Novina u odnosu na prošlu godinu je ta što će se pored fideraša za medalje i vredne nagrade boriti i plovkaroši u jednom sektoru. Danas će što se tiče plovka štapove ukrstiti velika imena iz sveta ribolova. Tu je naš svetski prvak Goran Radović Gica, aktuelni prvak države Nikola Marković, vrhunski ribolovci kao što su Bane Nešić, Veton Dragaj, Zoran Knežević, Aleksandar Todorović, Stefan Nikolić i mlada nada srpskog ribolova Lazar Radanović. Cilj kupa i ove godine je pored ribolova i druženja upoznavanje i edukacija, jer se danas zaista dosta toga može videti i naučiti od najboljih ribolovaca koji su se okupili na jednom mestu. Za disciplinu feeder imamo prijavljenih 49 takmičara koji će pecati u 5 sektora. Sektori A, B i C će se nalaziti na takmičarskoj stazi levo od mosta na jezeru, dok će se D i E sektor nalaziti kod bungalova desno od mosta. Sastav takmičara je i ove godine raznolik, što je i bio cilj da se u takmičarske vode i ribolov uopšte uključi što više mladih ljudi. Na stazi imamo vrhunske fideraše iz cele Srbije, od članova naše reprezentacije, takmičara naše lige, do sportsko-rekreativnih ribolovaca koji nisu u takmičarskim vodama. Pored navedenih, danas će se na kupu pojaviti i Marko Vučetić, kome je ovo prvo, pravo i veliko životno iskustvo, ujedno i prvo takmičenje u životu. Marko je danas najmlađi takmičar na stazi i za njega smo pripremili specijalno iznenađenje u vidu pehara i nagrada za najmlađeg učesnika. Evo nas u C sektoru, kod najmlađeg takmičara, naše kralječarina Marka. Marko, dobar dan. Dobar dan. Šta imaš da nam kažeš u današnjem takmičenju? Javlja se ribu što je najbitnije i malo vreme da je bolje, ali uglavnom dobro je. Jel si upecao neku ribu? Da. Koliko komada ako nije tajna? Pa nije tajna, pa blizu 20 tako. Bravo, svaka čast. A reci nam koliko imaš godina? 13. Svaka čast. Znači ti si najmlađi pobednik, samim tim što si došao si pobednik. Svaka čast. Hvala. Nećemo da te ometam, viš, uživaj. Bistro. Hvala. Evo, sektor D i nailazimo na veliku zvezdu YouTube-a, Instagrama i Facebooka, velikog ribolovca, Rilak Miodraga. Ovo je druženje, da. Prvenstveno, bit će ribice. Kako vam se sviđa organizacija? Odlična. To je to, ima ribe, znači ne, definitivno ima još, sad. Evo, prilazimo takmičar iz našeg kluba, Stefanu Arsiću, upravo je hvatio neku ribu, pa ćemo videti kako ide kod njega. Na koji štap pecaš? Trabuco Spectrum, 355-40. Kako radi vrh? Fenomenalno.
Evo, krećemo se D sektorom i nalazimo na drugog čoveka Trbuku Gica Mikskupa. Predstavite se. Miloš Petković iz Niša. Za sad takmičenje teče po protokolu, sve je okej. Procedura ispoštovana maksimalno. Počeo od A sektora, negde na sat i po dva takmičenja. U A sektoru prvi Dimitrije Radenković. Zavidan ulov, možda i prvi na stazi. Mladen Dečović, dosta dobar. Vojkan Stajnković takođe. B sektor, momci iz sa Kosova, Jole, Zlaja su prvi u B sektoru i to prilično prvi, takođe se bore za titulu prvaka staze. Antić Miloš takođe dobar u B sektoru, to je to. U C sektoru Milan Arsenijević dobro peca, Dušan Bilbija dobro peca, Ćosović iz Čačka isto dobro peca. To bi bilo to, taj sektor. Može neki kratak izveštaj iz... Plovak, u znači plovku, plovka. U plovku... Koliko imamo čep, takmičara? Čep imamo u plovku, imamo 8 takmičara. Na čepu imamo Stefana iz Kragujevca, on je prilično dobar i Nikolica negde na mestu na petici, čini mi se takođe dobar. Njih dvojica će verovatno da odluče ko će da bude pobednik u plovku. Dalje feeder, imamo zadnja dva sektora. Sad ne znam kakva je trenutno situacija, tu je bio Srebro, ovaj momak ovde dosta dobar. Darko je bio solidan, Stefan Arsić je isto bio dosta dobar. Tako da mislim da će njih trojica u E-sektoru da podele ovo, kako se zove, medalje. S tim što ulovi u E-sektoru nisu isti kao na drugom delu staze, tamo su daleko veći ulovi i sa drugog dela staze će se tražiti pobednik piste. Sektor D, Cuckić, Radunović, Stojanov, mislim da će oni tu, možda Ivan iz Požarevca. Uglavnom ima to ribe. To je to. Ima dosta ribe. Oni koji su, da kažem, među prvima na stazi nekih 60-70 komada, već možda i više. Ovi drugi manje i to je to. Dobar dan, Saša. Dobar dan. Kako ide? Pa nije loše. Nije loše, mada je malo sitnija riba, ali lepo radi. Dobro, važno je da ima dosta ribe. Tako je. Bukvalno na svakom zabačaju se peca, nešto se dešava, tako da je to i najvažnije. Dobro. Kako vam se sviđa organizacija? Organizacija od samog početka je jako kvalitetna, jako dobra. Momci iz Trabuka uvijek na visokom nivou, na svom zadatku, tako da se nadam da će do kraja da bude tako. Hvala za šta, Bistro. Sve najbolje, prijetno. Sa nama je trener OSR Smuđa, Saša Jakovljević. Saša, kako ti se sviđa organizacija i kako ide generalno? Organizacija je odlična, pecanje teško, riba dosta sitna, ali... Biće lepi hulova. Kako nam stoji Ivan Stanović? Ivče se za sada prilično dobro bori. Biće nešto njega. Dobro. Hvala, Saša. Nalazimo se u sektoru 10-5 na plovak. Ovde je najmlađi takmičar u plovku. To je naš mali gost. Lazar Radanović. Trenutno svako spuštenje imam ulov. I na svakih 10 riba hranim. I... Znači, nije loše, jalje se riba. Bonusa nema, to je sitna riba. Bonusa nema, sitna riba, da, do 30-40 grama. Mamaca, larva i to je to. Larva, da. Evo, dolazimo polako do prvog favorita ovog takmičenja. Vedete naše reprezentacije, našeg prvog čoveka, šampiona države Nikole Markovića. Pa Nikola, šta imate da kažete za Trabuko Srbija, kako teče takmičenje do sad? Ovaj, riba radi dobro, sitna riba. 30, 40, 50 grama neka deverika, peca se dobro. Hvata se, svi hvataju. I fideraši i plovak. Tako da vidjet ćemo na kraju. U principu, lepo je vreme, nema kiše, ima ribe, što je najbitnije. Sa nama je naš drug Veton iz Prištine, dugogodišnji prijatelj i saradnik. Dobrodošao na Kupi. Šta imaš da nam kažeš u vezi organizacije, pecanja i tako dalje? Hvala, dobro vas našao. Pa organizacija je stvarno super dobra. Riba odlično radi. Međutim, meni lično stvarno je teško. Ja znam da su vrhunski majstori ovde. Čast mi je da sam među njima, da naučim nešto još malo više.
Sve je okej. Okay. I vreme je fino, mislim, odlično je vreme za pecanje, idealno. Sve je okej. Okay. Da se trudim samo zadnje da ne budem, to mi je bitno. Organizacija, kako ti se sviđa? Odlična je organizacija, kao stvarno je perfektno. Svaka čast. Drago nam je da si došao, da si nas posetio. Sve najbolje, vidimo sledeće godine. Hvala. Ponovo. Hvala, sve najbolje. Dobar dan, sa nama je naš drug Neša Ilić, prijatelj, ribolovac, saradnik, pa da ga pitamo kao gosta, on je jedini koji ne peca, šta misli o ovom takmičenju, organizaciji, o svemu. Kup je organizovan zaista na vrhunskom nivou, kvalitet takmičara je pravi, naročito u plovku imamo državnog prvaka, svetskog prvaka i stalne učesnike Lige šampiona. Što se tiče ribljeg fonda, riba zaista dobro radi, ima jako puno ribe, jeste malo sitnija, ali je odličan trening takmičarima, naročito na šteku. Evo nas u sektoru kod naše Gice, prvaka sveta i cele Vasione. Radoviću, kako ideš, ne možeš da nam kažeš, kakva je organizacija, šta misliš, evo jedna riba upravo, izvinjam se. Pa vidite, ovo je, ja sam ovo danas shvatio ipak kao neko druženje, neko takmičenje revijalnog karaktera, tako da sam uzeo da pecam na meč, na slajder, što je možda moja neka najtanja disciplina u ovoj disciplini na plovak. Organizacija je odlična, riba lepo radi, ovi koji malo, mlađi malo brže što pece, oni će pobediti. Šta misliš, da li će mlada Nada Nikolica da te pobedi na štek? Štek protiv meča? Boga mi, šanse nemam nikakve protiv šteka, ali dobro. E sad reci nama koji se ne razumemo, koja je razlika između šteka i meča u današnjem ribolovu? Šta je razlika, šta je bolje? Da bi mi malo neki koji to gledamo sa strane mogli da razumemo. Pa vidite, kod pecanja na štek peca se blizu obale, peca se tačno pod vrhom štapa, moguća je upotreba laganih plovaka. Ovde je izuzetno plitko, može plovci pola grama do gram. I ukoliko, pošto je sitna riba koja oprezno uzima, ukoliko se promaši, odmah se spusti, pošto se peca ispod vrha štapa i ponovo se zabaci i brzo se peca. Dok od pecanja na meč, na slajder, peca se izuzetno daleko, ovo je, vidite, plovak od 15 grama, to je izuzetno grubo, tako da te sitne udarce tih malih deverica, ja mnogo teže da osetim, da ih registrujem tamo na velikoj daljini. Tako da u ovom današnjem ribolovu nikakve šanse nema meč protiv šteka, ali međutim da su neki drugačiji uslovi, da je neki vetar, da se peca mnogo dalje od obale, da su veliki talasi, onda bih ja bio prednosti. A recite nam, ako može kamerman da snimi taj mamac na koji pecate, kako se to zove? Ovo se zove glist. To je verdevaz, odnosno krvni crv, larva komarca. U stvari to je larva jedne vodene mušice, mi je tako narodski zovemo larva komarca, inače verdevaz. A reci mi, pošto imaš pribor raznorazlog, šta je po tebi danas najbolje da koristiš, šta je, koji meč štap, kako se zove? Pa ja danas pecam na nove meč Signum štapo, je ovo jedan MRX od 3.90, međutim, favoriti su mi, evo sad ću i pokazati, ovi drugi, meč štap je 3.30. Evo baš ću sad na njega da probam. Retko ko zna u vezi toga nešto ovde. Vidite, kod nas, meni, a sigurno i kompletnom srpskom takmičarskom ribolovnom plovku, ipak je malo strana ta disciplina na meč, zbog toga što mi nemamo takve adekvatne staze za meč ribolov. A pogotovo meč slajder pecanje. Zbog same montaže, gde se peca s jednom velikom kuglom, sa velikim plovkom, i drugačijeg načina zabacivanja od klasičnog meč štapa, potrebni su ti meč štapovi da budu kraći. Konkretno, ovo su trodelni, pardon, ovo je štap od 3.30, a dvodelni, evo pogledajte. Mi do sada, to je dvodelni jedan štap, znači mi do sada u praksi nikada nismo lovili glavno na meč štapove koje su trodelne, ali ti meč štapovi su uglavnom bili 4.20, 4.5 metri, oni su predugački za slajder tehniku. Slajder tehnika peca se, evo, na principu klatna, znači samo. I zbog toga je potreban kraći štap da bi mogao lepo s njim da se manipuliše sa slajderom. Evo, ovaj štap je precision trabuko, car plus od 3.30, evo danas sa njim težina bacanja mu je od 5 do 20 grama, evo bi kao bez problema vadimo ove sitne deveričice. We'll be right back.
Evo, dolazimo kod Stefana iz Kragujevca. Stefane, dobar dan. Dobar dan. Da vas prvo pitamo kako vam se čini organizacija, kako vam se sviđa kup? Odlično i zahvaljujem se mom sugrađanju Milošu koji je organizovao sve ovo. Znači, prva liga, nema priče, znači odlično je sve. E sad reci nam nešto, na koliko dugačak štap pecaš? 13 metra, štek, znači tehnika je štek i štap je štek. I to je neka sitna riba trenutno koja se hvata. Znači, neke krupne ribe nema. Pošto publika iza pitaju, morate pitam koje veličine plovak? Plovak je 1 gram. Evo nas u istom sektoru kod našeg druga i mlade Nade Kraljeva, Đola, 17 godina, evo riba mu ispala, nemoj se nerviraš Đole. Reci nešto za našu emisiju, kako ti se sviđa organizacija, si zadovoljan ili ima ribe, nešto ukratko? Zadovoljan sam današnjim kupom, ribe ima solidno, je sitna, javlja se deverika. Na koji štap pecaš? Pecam na jedan Inspirion 340, akcije 75 grama, zadovoljan sam štapom i to je to. I evo idemo dalje stazom, dolazimo do Ivana Ćosovića iz Čačka. Dosta dobar je bio na preseku posle 2 sata, možda i najbolji u C sektoru, pa da vidimo kako ste zadovoljni pecanjem, Ivane. Pa zadovoljan sam dosta, ima dosta ribe, lepo riba radi, nije baš nešto krupna, ali lepo uđe. Vidim imate odličan tempo, konstantan, pratio sam vas sve vreme, dosta dobar tempo. Vidjet ćemo, za sad nije loše, vidjet ćemo. Ok, bistro do kraja. Hvala. Evo smo u sektoru kod najstarijeg takmičara, gospodina Gorana Nešića. Da, nisi baš morao to najstarijeg. Pa dobro, eto, ja kompliment, šta znam kažem drugo. Recite nam šta mislite o ovom kupu, kako organizuje, sve u redu, ili ima ribe, pa, nešto ukratko. Mislim da je super, prošle godine sam bio, organizacija je na najvišem nivou, najbolji kup koji se pravi prošle godine, a valjda će i ove godine da bude da opravda renome od prošle godine. Kako je stanje sa ribom, imali ribe? Pa prošle godine sam bio treći na stazi, ove godine planiram tu prvi, drugi da budem. Onda nećemo da vas ometamo više i da budete prvi. Bistro, sve najbolje. Evo smo kod našeg druga, prijatelja, brata Milana Arsenijevića. Šta imaš da nam kažeš? Kakva je situacija, imali ribe, kakva je organizacija itd. itd. Organizacija, sve pohvale za organizaciju, a riba trenutno ima i lepo se javlja riba, a na kraju ćemo vidjeti. Vaga će reći svoje. Kolike su ribe otprilike? Sitne? Ribe su sitne, između 20 i 30 grama. E dobro, ovom prilikom bi želeo u ime celog Trabuko tima da ti čestitam na medalji, ako se ne varam, Bački Petrovac. Da, naravno, u Bačkom Petrovacu od 60 takmičara osvojio sam prvo mesto na stazi sa 8800 grama upecane ribe tog dana. Video sam da si ih razvalio. Pa ne bi ja to tako rekao, ali sam dobro pecao. Dobro, ja moram da te pohvalim malo sad. Naravno, hvala. Moj si to moram. Hvala na pohvalama, ali ja sam samo taj dan odlično pecao. Reci mi, kako ti se čini taj Spektrum? Spektrum je danas prvi put kod mene na testu. Za sada mi se mnogo sviđa štap. A odalje o njemu ću pisati tek kad budem malo duže pecao s njim. Bistro u Trabuku i nadam se da će osvojiš neku medalju danas. Hvala lepo i ja se nadam, Bistro, sve najbolje. Bistro. Kod našeg druga iz Kragujevca, ne moram da ga predstavljam, svi ga znaju. Ukratko, ako može, o današnjem pecanju, organizaciji itd. Organizacija kao i uvek
kao i prošle godine na najvišem nivou, svaka čast organizatoru. Ribe ima, peca se lepo, vreme nam ne ide baš najbolje na ruku, ali barem nema kiše. Hvala puno, Bistro, i vidimo se. Evo, prelazimo polako na B sektor. Jedan od ljudi koji su dobro pecali danas u B sektoru je Miloš Antić, mlađeni momak iz Vranja, trenutno živi u Nišu. Miloše, kako ste zadovoljni pecanjem do sada? Super, za sada ide ekstra. Znači, zadovoljni ste, vaše prognoze za dalje? Pa, mislim da će da bude dobro. Za sada mislim da sam tu negde na vrhu liste, vidim da i ostali hvataju. Riba jako dobro jede, aktivnost je baš dobra, ali samo što se javljaju sitni komadi. Nadam se da ću da bude malo bolje do kraja. Evo, idemo dalje B sektorom i dolazimo do našeg druga Zlaje, koji peca prilično dobro od početka, uz Joleta najbolji u B sektoru, jedan od najboljih na stazi. Kažete mi, vi ste zadovoljni verovatno pecanjem do sada? Pa zadovoljni sam samom organizacijom ovog takmičenja, znači Trabuco FIDE tima, nedostajete nam vi, naravno, iz Trabuco tima, ali biće znači veoma dobro danas. Dobro, mi nismo ni bili u mogućnosti da pecamo, jer ipak je neko morao da se potrudi da ovo izgleda kao što izgleda. Ja vam želim sreću i očekujem jedno od prva tri mesta na stasi. Hvala, hvala. Evo, stižemo lagano do kraja B sektora, to jest početka B1. Na mestu B1 Jole Radović iz Zubinog Potoka. Ste zadovoljni pecanjem do sada, organizacijom? Tempo, organizacija super. Drugari, super, lijepo ste organizovali, to je to. To je to, Jole. Da, neće samo da pecam. Puno sreće do kraja. Hvala, brat moj. Evo nas do zatvarača A sektora, krećemo prvo od njega, Mikica Rakić, naš veliki prijatelj iz Kruševca. Pozdrav. Dobar dan, Mikice. Pozdrav. Kažete mi, kako ste zadovoljni organizacijom, pecanjem? Organizacija sjajna, nisam ni sumnjao uopšte da će da bude dobra. Hvala. Pecanje nije loše, ima riba, imamo ribu. Sad malo teže uzima takmičenje, više ljudi prisutno, hrana se baca, nije kao u slobodnom ribolovu, ali uglavnom svi imamo ribu sad. Evo, stazom dolazimo do ajena srpskog fider ribolova, gospodina Jovović iz Leskovca. Dobar dan. Dobar dan. Kako ide, majstore? Nije loš. Ima li ribe? Ima. Ima. Šta se peca? Pa peca se sitna deverika, malo manje od šake. Dobro, uglavnom ima ribe, nije dosadno? Nije. Dobro, kako? Ima dešavanja. Mesto vam je dobro? Zadovoljni ste? Vrlo smo zadovoljni. Dobro. Mestom i organizacijom. Organizacija na nivou kao i prošle godine. Dobro, znači ovo već postaje tradicija, nadamo se i sledeće godine. Da će Bog. Dobro, Bistro, majstore. Hvala. Na poziciji A6, Milan Stanković iz Požarevca. Sjajan momak, prosvetni radnik, sjajan ribolovac. Milane, kako ste zadovoljni ulovom do sada? Odlično, od samog početka, kao i što sami vidite, riba odlično radi, jeste sitna, ali maltene svaki zabac. Što tiče nekih posebnih tajni nema, ovo je već poznata priča. Malo dobre hrane, fuja sa zemljom i upornost. Na duše, mi smo malo ozbiljno ušli ovu priču, imamo dosta treninga iza sebe, tako da, mislim da je dosta doprinuli ovakvom pecanju. Dosta željni ovakvog pecanja, u zadnje vreme kod nas ne radilo ništa posebno, ali odlično pecanje. Na sredini A sektora stižemo i do Mladena Dečovića iz Vrnjačke Banje. Dosta dobar, sigurno među prva tri u A sektoru, odlično pecanje. Kažete mi, Mladene, ste zadovoljni vjerovatno pecanjem do sada? Zadovoljan sam, jer ima ribe dosta. Vata se sitna je velika. Interesantno je, jer svaki zabac bukvalno ima, riba se javlja, mora mala se varka, ali dobro, sad super. I evo, stižemo do početka A sektora. Na početku A sektora Dimitri Radenković. Odlično pecanje, brzo, nešto dalje od ostalih peca, ali stvarno dobro i kvalitetno pecanje. Dimitrije, neku izjavu kratku? Dobar dan. Pa ništa, zadovoljan sam pecanjem, zadovoljan sam organizacijom. Sve je za sada na visokom nivou. Trudit ćemo se da tako ostane do kraja.